kako negativni, kako... Nema tu, to nema. To su znači predrasude, zablude, konzervatizam i te gluposti kojima ljudi robuju. Energija ima samo jedna. Nema tu sad kako pozitivno. Nema. Ima jedna energija. Kako? Nema tu dve sad. Od stepena zastupljenosti može da bude takva i takva i takva i takva. Kao brzina. Nema sad brza brzina i spora brzina kad voziš auto. To je glupost. Znači, sam taj temelj je pogrešno, znači, preveden. Nema tu dobra, loša, pozitivna energija, negativna. Nema tu. Ima samo, kod nas u magiji, u čarobnjaka, ima samo jedna energija i od stepena. I sad, najvažnija stvar, u podrumu je najjača energija. I ako neki put čujete nešto, znači da se duh buni i da tu ima neko blago u zidu. Znači, zovite da vidimo što se dešava. Alo, izvolite. Jer sam imao mnogo slučaja u karijeri gde je duh ukazivao na skriveno blago u podrumu kuće, a vlasnik pojma nije imao. Alo, izvolite. Alo? Da? Izvolite, u programu ste. Pa šta je sad? Postavite pitanje, se stidite, šta jeste se uplašili, jeste videli duha, jeste se... Nije vam lako, pa... Šta da radim? Dobro, plašili ste. Dobro, eto, duh je izgleda prekinuo vezu ili nešto se desilo, nemam pojma. Ja sam rekao, znači, jako ozbiljna, opasna emisija, znači, budite spremni na sve, što se kaže. Budite spremni na sve. Požurite, ljudi, još 4 minuta. Ko zna kad ćemo se opet vidjeti? Ko zna? Ko zna? Tako da, iskoristite šansu. Nakon emisije me isto možete dobiti, kao što znate, na broj telefona 0606030331. Ako budem stigo doći sutra, verovatno ću doći, ali neću da kažem, pa posle ne, razumete? Zato što šta? Čarobnjak ne laže, jer čim čarobnjak bude jednom slagao, počeće da gubi svoje moći i neće moći da vidi budućnost. Znači, imaju ti kodeks, ima razna prava, ja sam pričao o tome, znači ja ne smem niti da igram loto, niti da se kockam, niti da pijem, niti to, znači ništa to, ne smem da ne bi izgubio svoje moći. To je, ima dosta stvari koji se odričem, ali s druge strane volim da pomažem ljudima i dobijam tu moć. Da.